čokoladna fondan torta sastojci za jedan koru, 4 jajeta, 200 g šećera, 200 ml ulje, 200 ml mineralne vode, 200 g brašna, 100 g gustina, 1 pakovanje, prašak za pecivo, 1 kašičice, vanilin ekstrakt, 1 prstohvat soli i fil. 200 ml slatke pavlake, 400 g čokoladu, 2 fil. 1 lem leka 2 pudinga od čokolade 1 čokolada za kuvanje 200 g šlaga 100 g šećera u prahu 2 kašike gustina priprema priprema kore. Ulupati jaje sa soli dok ne bude penasto, dodati šećer i lupati sa mikserom nekoliko minuta, kada masa postaje gusta dodati ulje i tečnost po želji, brašno, gustin, kakao, prašak za pecivo, vanilin ekstrakt ispeći u okrugli pleh prečnika 26 cm. Tako ispeći dva kore, priprema i fila, prokuvati slatku pavlaku i dodati u isetkanu čokoladu za kuvanje ostaviti nekoliko minuta pa promešati dok se čokolada skroz ne otopi i sjedini, ostaviti na sobnoj tem da se ohladi. Dva fil, Odvojiti malo mleka za puding i gustin ostalo mleko staviti da se kuva sa šećerom umešati puding i gustin sa mlekom da imate glatku smesu kad mleko provri dodati pilako mršajući i skuvati puding u puding didati čokoladu dok je topa omešati da se čokolada otopi ostaviti puding da se ohladi. Hladan pudin izmiksirati i to dodati šlag u prahu izmiksirati nekoliko minuta filovati tortu, iseći kore na dva tako da imate četiri kore filovati tortu sa dva delom fila, to jest sa filom od pudinga. I fil premazati tortu od ozgoj i sa strane gratko premazati tortu ostaviti u frižajder da se ohladi 10 minuta umotati tortu u fondan masu po želji. Za najnovije recepte kliknite zvons like i subscribe.